Pratite informativnu emisiju danas. Članovi muzičko-edukativne radionice Uvertira organizuju drum žurku u poznatom kraljevačkom klubu Play. Tim povodom moj današnji gost je Darko Mijailović iz pomenute Uvertire. Dobrodošli. Evo, kao što sam rekla, jedna lepa zaista žurka koju organizujete vi zajedno sa decom. Koji odsek Uvertire će zapravo organizovati ovaj događaj? Ovaj događaj koji se dešava, organizovat će odsek bubnjeva, da kažem, gde sam ja predavač. I ovaj put bit će malo neobično za razliku od ostalih nastupa, gde će nam specijalni gost biti poznati, da kažem, gradski DJ Gajo, Bojan Gajović, koji će nam pomoći da... Sve to izgleda drugačije. Da, baš drugačije, da malo oplemenimo to i da pokušamo nešto novo. I deca su se složila sa tim, on se složio sa njemu, hvala zaista od srca što je izašao u susret. I eto, nadamo se da će to biti vrlo zanimljivo i deci i ljudima koji tu budu došli, naravno. Čija je zapravo bila ideja organizovati nešto ovako što je zaista drugačije od ostalih koncerta na koje smo navikli? Inicijalna ideja potekla je od direktorke škole Radmile Murganić. U nekom internom razgovoru, u pripremama planova za svaku školsku godinu, na nekim sastancima, gde je tražila nešto novo, a neobično, i tražila je smer koji bi mogao to da, eto, izvede. I onda smo tako kroz razgovor, ja sam onako sluškivao decu i u stvari i deca su malo doprinula tome. I onda sam se ja setio da ova moderna i ekstremno popularna muzika koju deca danas slušaju, malo smo je stavili u neki drugi plan, međutim, osluškujući tu decu, ja sam prvi shvatio, posle i direktor, kada kaže Radmila, prihvatila to, da bi mogli njih malo da poslušamo. Njihove želje, njihove privatno to što slušaju tu muziku i to, i onda je tako jedno po jedno došli smo do neke ideje koje, eto, nadam se, realizovana biće i biće. Koje ćemo sve to kompozicije imati prilike da čujemo? Pa, većina repertoara koji smo spremili, na koji smo, da kažem, imali najveći fokus, tiče se, eto, da kažem, trenutno popularne muzike, koja broji milione pregleda na YouTube, ako mogu da kažem. To su domaći pevači ovih tih pesama. I fokusirali smo se malo na neke isto tako, neke, da kažem, standarde i antologije domaće U-rock pop scene, koje će možda mlađi malo uvertirci odseka izvoditi, da kažem, zbog njihovog uzrasta i svega, ali koji su dorasli tome. Tako da mislim da će biti vrlo zanimljivo, neće biti nijedne nepoznate pesme, toliko, da kažem, neke avangarde da će ljudi, kako da kažem. I koliko će, eto, uvertirac učestvovati na koncertu? Tu su i oni, kako čujem, najmlađi od čak 6 godina, da, ili tako? Da, bit će, u ovom slučaju, svi su angažovani. Imamo i dva bivša učenika škole koji su, da kažem, bili tu i oni će vam biti gosti, ali će biti u repertoar. Eto, 14 bubnjara bit će u programu i bit će jedna i devojčica koju ovu prilu treba smo prvo s njoj da kažem. On je isto mlad učenik, ali će i on učestovati. I ono što je za svaku pohvalu jeste da se roditelji uključuju zajedno sa vama u rad i upisuju decu sve mlađu. To je zapravo ključ onoga o čemu ćemo i danas govoriti. Uvertira upisuje dečicu od čak 6 ili možda manje godina i da kažemo koji su sve to instrumenti zastupljeni kod vas, naravno, i pevanje. Uvertira počinje sa upisom dece već od 4 godine u muzičkom zabavištu koje ima 2 grupe. Najmanju grupu od 4 do 5 godina i drugu grupu od 5 do 6 godina. Već u 6 godina deca, bar kod mene na smeru i kod pojedinih kolega, deca već počinju da se opredelju za neki od instrumenta. Ali zbog predznanja i tog hoda koji su imali u zabavištu, to je mnogo lakše i zaista je, to je samo nastavak tog nekog, da kažem, školovanja. Uvertira trenutno ima na svim odsecima polaznike i svi su instrumenti zastupljeni. Pored harmonike, klavira, solo, pevanja, da kažem, muzičko zdravlje, tu su radovi grupama, tu su časovi solfeđa, tu je saksofon, tu je violina,
sad da zamere kolege, zaista ako nekog preskoče, ali zaista raznovrsnost instrumenta je zastupljena i mogućnost upisa nije ograničena na broj godina. Kažem, kreće se sa 4 godine, pa neka bude i do, eto, 60-70, sve jedno. Dobrodošli su svi otvorenog je tipa, tako da kogod je zainteresovan za bilo kakav način saznanja o instrumentu, upoznavanje s instrumentom, a ovaj koncert je zapravo i jedan od tih delova gde se može videti kako se napreduje. Da, jedna vrsta prezentacije škole, u stvari edukacije dece, njihovog druženja, njihove socijalizacije. Kažem vam, humanitarni deo na koji sam ja i svi smo ponosni na tu dečicu koja su zaista svaki put izlazila u susret i odazivala se svim tim koncertima i zaista smo i ponosni kao kolektiv na taj jedan deo, segment jednog humanitarnog rada koji škola uvek se odaziva i rado pravi humanitarne koncerte kad god može. Ovog tipa, ovo je jedna žurkica, nazovi, gde je ulaz sasvim slobodno, kogod je u mogućnosti da dođe, play tu i u centru grada, mnogi znaju. Eto da kažemo dan i vreme početka koncerta. Sreda, 27. mart od 19.00. Pa sad, neka to bude jedan klasičan koncertić trajanja između sat i po do dva, ne više. Je to da pozovemo naše sugrađane da dođu što većem broju? Kogod je u mogućnosti dobrodošli, uopšte nije ograničeno, niti je sporno. Samo ko se ljudi, dobrodošli su svi. Je to da čuju nešto novo u našem gradu? Pa, hvala. Mislim, hvala im u svakom slučaju i onima koji će učestvovati i koji će doći. Hvala, kažem još jedan put, svima koji su učestvali u realizaciji ovoga i pomogli. Naravno, što da kažem. Hvala dečici koji učestvuju u tome, naravno. Meni ostaje samo i da se vama zahvalim na gostovanju i naravno hvala što učite našu decu pravim vrednosti. Hvala i vama na pozivu. Svako dobro.